Se Maja, 20 dana me maltretira Maja. Tata, da ja volim svog dečka, pošto je svoga. Pa sad ću ja pokazati kako voliš dečka. Sad ću tebi pokazati kako me je. A sad ću i tebi, Milice, pokazati kako ću se... Pa je prekini s Bilolom, prekini, raskini s Bilolom. Neću nikada, nikada. Okej, kako sam ja kome prekinuo vezu? Kako sam kome... Na silu? Da. Kako sam kome prekinuo vezu i raskinuo? Kako sam kome... Evo, pusti me. Daj mi objasni, okej? Evo, samo mi objasni. Šta je bre ovo? Ja kod da sam na Boga gađala kamenjem nekim. Ja ne znam šta je meni... Ja sam, veruj mi, matrušna sam ove godine da sedim tamo za stolom, prokomentarišem nešto, sednem... Ti ne želiš da pričaš sad ovdje sa mnom? Ti si me na silu izveo. Čekaj, ti? Evo, na silu sam te izveo, okej. Jel ne želiš da pričaš sa mnom? Filipe. Jel ne želiš da pričaš sa mnom? Šta hoćeš od mene? Pijan si! Ja nikad u životu... Pijan si. Vidi, Majo, sad više nisam pijan, vjeruj mi. Verovatno se ništa nije desilo, verovatno samo pričao s Majom, ali i to nije okej. Ako me razumeš. Te bre, mater, okej. Evo, što misliš da te lažem? Pijan si. Nisam te, jesam. Jesi, pijan si. Stani, pa čekaj, tebi je problem da me gledaš u oči. Dulje od 10 sekundi. Molim da me pusti. Ja me voliš? Ne. Ne. Pričamo i on meni govori kako se osjeća onako prvi put u realityu da mu ova moja i njegova veza deluje kao da je ono pravo, kao da je ono, razumeš, kao da je napolje. Evo, neću da te pustim. Evo da radiš. Evo, neću da te pustim. Evo, neću da te pustim. Evo, neću. Tri dana. Evo, ne. Što tri dana? Što tri dana? Evo, neću da te pustim. Prolazi kao da ništa nije uradio. Smeje se, sprda se, svađa se. Malo, znaš ono, kako nema malo ljudskosti jebati? Ovo čovjek je lud, ja ne znam... Ja lud. Ja lud, ti luda, ti meni svaki dan, ja znam šta mi govoriš za stolom. Da priđeš, da kažeš, da mi je rekao, e, znaš, završili smo, ajde. Nego mi nije ni rekao ništa. Ajde me u oči. Lažeš. Da te ne mogu. Jer me voliš? Volim te. Voliš me? Volim te. Ajde, kuni se. Evo, kunim se. U šta? A što to zvuči? U šta? Evo, kunim se, ne znam, u što hoćeš? Gledam i ne verujem. Mislim, očekivano mi od njega da bude, znaš ono, stvarno sam mu poverovala sad. Stvarno sam ono videla da je nemoguće mi da me tako folirao, nema šanse. Je li kad bilo po mome išta u životu, tvom bolesnom mozgu? Je li kad bilo išta? Kako si? Evo, ti ćeš do nedelje steći sigurnost da sam ja sam, da nemam sam bravo, ništa. Bravo, nije sve odjedno. Da sam trezan. Tebe neće napadati. A šta je bilo u celoj priči? U gipsu. Vjeruj meni. Ti voliš samo sebe. A vjeruj mi, puni kura. Šta je kad si bio dobar momak? A što sad nisam dobar momak? Mislim da si se pokvario. Zašto? A je me neko pokvario, sam se sam pokvario ili šta me pokvario? Sam si se pokvario kroz realit. Ili možda više ne vjerujem ljudima. Slušaj, nemoj. Neću da radiš neke stvari koje si radila. I to je to, što imao, što s kim si igrao, što radi. Jadne, meni priča u pubu da me voli, jede govna, folirant, razumeš? Prodao sam te. Jesi. Jer sam te prodao. Pusti me na miru. Nemoj da te prodam. Nemoj da te prodam za 2 minuta iz ovog prostora. Nemoj da te prodam za 2 minuta iz ovog prostora. Ustopi. Želiš sve što je tuđe. Ma nije, pa ja sam tebe imao kad si bila moja, tuđa, sama, svačija. Evo, sve što tebi želim, nek se desi mene. Ne, nisi iskren, jer da ti to želiš, ne bi radio večeras ovo što radiš. Ne može, što ti, Milica, 19 godina, sedi ti kažem, sedi. Ne možete igrat sa mnom. Molim? Ja ti nisam neki s kojima tako pričaš. Tako nemoj sa mnom, ja s tobom ne... Ja si ti spomenuo imenom. Ja te nisam psovo. Filipe. Nemoj da ti ja, da... Kamu ti, tamo ja. Filipe, volim bilo, volim bilo. Dobro. Izvini, ali ja želim da vi ispoštujem. Ne ispoštujem. Sve najbolje ti želim. Nema potrebe. Jesam te ja u bilo kojem momentu opsovao? Nisam ja tebe. Ja ni u jednom momentu nisam opsovao. Filipe, smetaš mi... Jesam ne opsovao palčicu? Spominjati ime. Ime te, pa meni se majka tako zove, velika šefica mi se tako zove. Ja sam vezan za to ime. Što misliš? Da se ja igram i da će sutra biti druga priča i da te lažem. I da te želim napraviti budalom i da ti želim dokazati sve ono što si pričala da nije istina. E, zato ovako pričaš. Nije tačno. Nije tačno? Ne. Jel? Ne. Ne.
Aj gubi se. Aj gubi se. Hvala. Aj gubi se. Boli poraz. Ja sam prva koja te odbila ovog puta. Nema potrebe meni da misliš. Ti si promukla danas, jesi imala neke probleme? Pa imala sam nastup malo pre. A, nastup? No. Ajde. Izvinjamo se. No. Neću da budem sa tobom. Jesam te pitao da budiš sa mnom. Da. Stano govori, neću da budem s tobom. Sam te pitao da budiš u vesom. Evo, ja hoću da budem s tobom. Hoću bi samo ovaj zi. Možeš izdržati to. Sad će da se dopisuje, radit će svašta nešto. A ništa mu nisam uradila. Imaš sreće što u longeti. Pa ne može i što treba. Može nešto drugo. Jesam slobodan? Nisam. A? Ja sam... Mogu da... A što vam? Što tako? Jesam slobodan? Kako? Jesam slobodan? A? Radi kretno. Jesam slobodan? Ja ti znaš kad sam priča s tobom, papu. Ja nisam znao ti sam. Valeranto. A ne, to ne, ozbiljno ti kažem. Kako si ti gov? Nešto, pa ja nisam znao ti sam. Ajde, laku noć. Laku noć. Laku noć. Jer ko ti imaš u nećeš u kuhinu. Ajde. Ne može. Ne šti jeca. Ne može. Ajde, vidimo se. Laku noć. Šta hoćeš ti od mene? Ja ništa ti. Ajde. Se ne. Lepo. Ajde, se. Ajde, izdrži. Ne mogu, moram. Moram se ići objašnjavati za ove budalaštine, ko što ćeš se ti mora dečko objašnjavati. Vidimo se. Ja volim, ja poštem. Ja volim svog dečka. Ja poštem svog dečka. Ne, samo to da reći bilo gleda. Sam ne znam što se bilo na ljutići zbog toga, ali ja sam mislim da sam svojim rečima pokazala da volim bilo. Ne moraš i... Naprimjer, da ne nastavljaš više takve razgovore. Do ovog razgovora je trebalo da dođe, još na početku. To je svakako trebalo. To je svakako trebalo da dođe do razgovora. Kata, da li to bilo sad ili na početku ili za 3 mjeseca? Niti ću da se svađam, niti ću da se veđam, niti ću bilo šta. Želim ti stvarno sve najbolje, ja nisam nikome na dugme, niti kako... Ne. I mogu samo minut nešto da ti kažem. Aj, stani, ne budi nedokazana. Ti si barem normalna i dokazana. Aj, stani minut da ti kažem. Pustiš me da ti kažem i onda i odmah odeš. Molim te, makni mi se. Molim te, ne želim da pričamo. A dobro, šta je problem? Ja ne želim da pričam. Evo, ja te molim. Evo, ja te molim. Može? Čekaj da ti kažem. Pepice, daj mi reci kako ti uhodiš, Milja. Daj mi nekih par savjeta za uhođenje. Znači, nećeš mi da ti kažem. Ma ti nisi normalan. Sajde, zabole me. Je ti trebaš da pomoć? Ne, samo se skloni, molim te. Hvala, to mi je pomoć. Se sjećaš juče što sam ti dao 4 prsta? Dobro. Kodeks. Poštovanje, poverenje i ljubav. Ne znam. A ti si ju spremala? Ne znam. Izađi. Molim te. Ajde, molim. Ne znaš gdje? Ne znam, izađi. Da nemam, ajmo reći neko minimalno poštovanje prema tebi, napravio od tebe takvu parodiju da ne bih znala, kad bih ustala ovdje za stolom, ne bih znala gdje se lupala bi glavom. Ma, nema ništa toko. Ja ti kažem. Ne glumi budalu, ajde, ne blamiraj se, izađi. Gdje sada bi blamirat ću se? Okej. Gdje sada bi karbona? Ajde, ajde, izađi. Gdje sada bi karbona? Ne znam. Dobro. Imaš mi da ti sada bi karbona? Hvala. Jutro smo sve ispričali, sad smo se malo našalili, ja i završim. Tako je. Ti i ja treba da ostanemo ortaci kao nekada, veruj mi. Nemoj da mi ortaci. Ma veruj mi. Pucnjava, viskijada, ponekad i to ti je to, druže moj dobri stari. Reci mi, stih šta ljuta na mene? Pa mislim da nisu sve razgovore sa svakom devojkom obavio do kraja. A Cipiripi, ja ne skidaš sa lica. Pa stvarno si bila tužna ovih dana. Jel jesi? A tužna si mi na momente, jako. Od mene si samo otišao. Ti si svoje napravila neke stvari. A nije ona što je nevjerna.
ili što ona to malog nije simpatizirala nešto, nego što ona mene volila kao Boga. I ona mene kad vidi, njoj se to odmah naprekidaš, ja sam, volio sam te. Volio sam te. Evo da se obratim Bilalu, što se tiče situacije ove jučerašnje sa Makicom. Nije zbilja bilo ništa i nije htjela ništa. Pa, realno da. Filipe, ispegli svoju situaciju. Koju? Koju pokušavaš cijelo već? Nema ja za ispegla tu situaciju koliko hoćeš. Ja mislim da voli svog dečka. A nemoj da... A što radiš to sad? A što sam malo? A nemoj da mi kvariš vez. Ja sam jutros vidio kako je prošlo glatko. Kako je prošlo? Glatko. A šta je prošlo? Ti znaš šta je prošlo? Šta je prošlo? Priča tvoja, ne. Ajmo sam hvaliti jedno. Ajmo mi ovako ekipa. Ajde, brate. Ajmo ekipa, majte, ona nema prva gas. Beži, nemoj. Odmah gas, ajde. Nemoj da me grliš. Da ti kažem da je najbolje budu... Jel ti misliš da mi još u nekim stvarima treba pričati realno? Ti ja uvek. Uvijek imamo što za rješavati. Drugarski. Što se to desi?